Za sumu od 60 milijardi evra koje su u poslednjoj deceniji prošle kroz budžet Srbije i ruke naših političara, stručnjaci kažu da je moglo da se izgradi najmanje 200 mostova kao što je onaj na Adi ili 30 autoputeva kao što je Koridor 10. Puteva i mostova nema, a nema ni para. A kada pitate političare gde smo potrošili pare... Slušajte, i ja se pitam na šta su pare potrošene. Kada je ekonomija u pitanju, mnogi prstom upiru u Mlađana Dinkića, koji je bio guverner, ministar financija, ministar ekonomije i potpredsednik vlade. On priznaje da je najveći deo novca otišao u tekuću potrošnju, a ne u kapitalne projekte i da je sada svestan da je za to kriva centralizovana država. Ja ne bežim od te odgovornosti. Nezadovoljan sam onim što je urađeno za ovih 10-11 godina posle 5. oktobra i sigurno da sam ja deo tog razočarenja koje građani imaju u one sve koji su bili posle 5. oktobra na različitim funkcijama. Međutim, ono što mislim, da sasvim sigurno sam u oblastima koje sam vodio, a nisam, kao što znate, nikad bio premijer ove zemlje, uradio nešto više, makar, nego mnogi drugi koji su radili, a da sam pravio greške, pravio sam, ali verovatno mnogo manje nego drugi. Nekadašnji ministar za kapitalne investicije Velimir Ilić neće ostati upamćen po kapitalnim projektima, ali kaže da to nije njegova greška. Ja sam kao ministar uradio 4000 puteva, kilometara puteva u Srbiji. Znači, svi ovi projekti su tad zaduženi i Gazela i Beška. A recimo, zašto vi niste uspeli da završite neke od tih velikih projekata, na primjer, za vreme vaše vlade je prodat Mobtel i to je bilo, ne znam, skoro 2 milijarde evra sveže novca? Jeste prodat, to je tačno. Ali je naplaćen kad je ova vlada dolazila. Tako da, to su bili novci namenjeni za infrastrukturu. Ali je ova vlada taj novac dobila. Novac je potrošen na povećanje penzije i plata u javnom sektoru, finansiranje potrošnje, uvoz robe, na razne sitne političke projekte i sve što bi u kratkom roku bez ekonomskog pokrića dovelo do lagodnijeg života. Novac je otišao u džepove svih nas, nažalost, ne podjednako u sve džepove, i to je potpuno jasno, ali nemojmo zaboraviti da smo mi u proteklih 10 godina, evo do 2008. godine, imali prosečnu stopu rasta bruto domaćeg proizvoda od 5,4%, a plate su rasle preko 10, 12 i 13%. Dakle, svi smo trošili više, a nažalost neki su jako puno potrošili. Činjenica je da je ovaj novac omogućio da se Srbija do početka ekonomske krize nije zaduživala, ali od 2008. godine spoljni dug Srbije raste. Nedavno je guverner upozorio da je zaduženost dostigla gornju granicu dozvoljenog.